4.400.000 dinara. Treba nam još nešto malo sredstava da sredimo i trotoarske površine. To će biti u narednih mesec dana završeno. Ono što je dobro, to je da smo pre asfaltiranja uradili sve podzemne instalacije. Kao što vidite, danas se u gradu mnogo radi na nekim podzemnim instalacijama. Stalno imamo prekope i to je, po meni, jedan od naših najvećih problema, zato što dešavaju se povremeno havarije, ali imamo i stalno proširenje mreže, vodovodne, kanalizacione, optičke kablove i tako dalje. I grad nam je, po meni, u jako lošem stanju što se tiče svega toga. Radimo na jednoj proceduri uvođenja standarda, na koji način, ko, kada i kako može da vrši prekop ulice i vraćanje u prvobitno stanje. Mi ćemo ove godine, koliko je moguće, uraditi na odizanju slivnika i šahti koje su u ranijem periodu bile veoma u denivelaciji u odnosu na kolovoz i predstavljale su opasnost kako po pešake, tako i po one koji su u automobilima. A sanirat ćemo, eto, nažalost, i prekope koji su preasfaltirane. Radi se prekop, loše se sabije sav materijal i nakon godinu do dve dobijete ne ležeć nego nekog ulegnutog policajca i to je nešto što nervira svakoga ko je vozač. Ove godine ćemo uzeti jednu mašinu, glodalicu, koja će u nekom širem pojasu skinuti sve te prekope i preasfaltirat ćemo najpre Srpski Podarak, Kneza Miloša i ulicu Nikole Pašić, jer su to jedna od najfrekventnijih ulica, a sledeće godine ćemo, kao što je rekao i predsednik, uložiti mnogo više u asfalt, radit ćemo dalje na saniranju udarnih rupa, a naravno i presvući ćemo dosta sokaka u gradu. Pravili smo evidenciju, ima nekde oko 70 sokaka u gradu koji za sada nemaju asfaltni zastor, a pokušat ćemo da sukcesivno iz godine u godinu sve to završimo. Nije moguće sve za jednu godinu, ipak se radi o zaista velikim materijalnim ulaganjima, ali u narednih nekoliko godina ćemo sigurno uraditi sve te sokake. Ponedeljak ćemo i zvanično krenuti sa radovima na Gazeli. Radi se o obimnim i specifičnim radovima, tako da izvođač radova jeste uveden u posao, ali radi na dopremi, opreme i materijala koji treba da bude ugrađen. Tako da od ponedeljka krećemo aktivno. Koliko će biti potrebno da most bude u potpunom obustavu saobraćaja, zaista ne znam, trudit ćemo se da bude što je moguće kraće, a uporedo radimo i sanaciju pešačkih staza na velikom mostu, trenutno na nizvodnoj strani koja treba da bude gotova u toku sledeće nedelje, onda ćemo i ovu uzvodnu stranu. Za sada nemam nikakve informacije oko mosta na drugom ringu, nalazi se zahtev od zaštite prava ponuđača, čim budemo dobili informaciju oko toga šta je sa žalbom, znaćemo da li idemo u neki pregovarački postupak, vraćamo se na početak ili će žalba biti potpuno odbijena. Ja sam siguran da ćemo zajedno sa Ministarstvom privrede nastaviti ovu proceduru, da ćemo do kraja godine sigurno ugovoriti radove sa izvođačem i da ćemo možda nešto već krenuti i da radimo. Ali ono što jeste realno, to je da u toku sledeće godine možda